Dejan je napravio karambol u realitiju Zadruga koji kažu će da se prepričava jako dugo. Njegov izliv bijesa zaista je bio nešto o čemu će se dugo, dugo priča. Neki kažu da ovaj bijes samo eskalirao, da mu se svašta nakupilo i da je bilo dovoljno samo da Miljana kaže jednu riječ da on naprosto totalno pobjesni i počne da ruši sve pred sobom. Obezbeđenje je ušlo naravno da bi zaustavilo Dejana u namjeri da ne Bože naudi sebi ili nekome drugom. U tom momentu i tom ludilu Marko Đedović je zaurlao na obezbeđenje koje je pokušavalo da obuzda Dejana. Sklonite mu ruke sa stakla i isjeći će ruke, urlao je Marko dok je kamera snimila Dejana kako se drži za stup gdje su i ogledala. U tim trenucima momci iz obezbeđenja su izveli Dejana Dragojevića iz bijele kuće, a on se irvao sa obezbeđenjem na podu, te je naravno i bilo i više nego očigledno da je bijes savladao Dejana, čim je udario čak i na obezbeđenje. Na svu sreću ništa se loše nije dogodilo, Dejan je sankcionisan i smirio se nakon cijelog haosa koji je napravio u realitiju Zadruga. Ono što je mnoge iznenadilo jeste to što je Dalila u jednom momentu rekla Dejanu kako ona ne želi više da trpi te silne stresove od njega, umjesto da bude uz svog supruga da mu pruži podršku, neki kažu ona ga je dodatno još i napadala.